Iz ove situacije da bi mogao ovaj narod da izađe, a ne država. Država može da izađe ako se gore u vladi, pa sve do naroda kreše. Kriminal u državi, da se saseče. Znači, juče je prikazan, odnosno sinoć, na upitnik novi zakon o oduzimanju imovine od kriminalaca. Prvo treba da krenu iz vlade, iz skupštine. To da seču od ozgore zakon, prvo znači glave da seče, pa onda će narodu biti bolje. Kako se živi u vašem kraju? Kako? Što ste rekao, tako ste? Iz Jagodine. Kako je tamo? Pa tamo je kao i pre, ali se osjeća nemaština. Narod masovno staje bez posla. Plate su neredovne. Možda zamislite, čujem žena radi na trafici za 6.000. Kad treba da primi platu, dođe gazda, navodno inventar i te 6 joj ne plati. To ničemu ne vodi. Koji su izlazi? Pa kako da vigajem izlazi kad vidite da prvo seljak mnogo radi, a malo para ima? I kako može izađemo iz krize? Da ne kajemo vi političari šta drugi raduju. Kako je kod vas? Pa kod nas vidiš kako je. Znači, u Goloboku? U Goloboku. Ko hoće da radi, radi. Znači, ko ima pare, on radi. Ko ima da poseje, seje. Ko nema, nema pare. Znači, problem je pare. Jel se kriza osjeća? Kako da ne. Vidiš da i noćas je poskupeo dizel i ostalo. Šta, da pričamo drugo. Smeniti vladu i onda novu vladu postaviti, razumeš, ko će biti pametni ljudi da bi ovaj narod poveli, ali ne lopove, nego pametni ljude i poštene. Da li inače, ima? Ima. Ima. Samo ih treba pronaći. Kako se živi u Velikoj Plani? Kao i u Smederevskoj Palanci, svugda. Da teško? Paz, teško. Oni koji ništa ne primaju, veoma teško. Mi penzioneri sa ovako skromnim penzijama možda i može da se živi. Kako vi izlazite od prvog do prvog? Pa, uglavnom dobro. Se odričite nečega? Da, svakako. Čega najčešće? Pa recimo u hrani, mesa, se odričem. Garderobe? Garderobe ne. To je kupljeno na vreme i sada ništa se više ne kupuje. Ništa, koliko je dugo godina? Ništa, pa već 15 godina. Ma ne može biti bolja, čoveč. Kako je situacija? Nadamo se, bit će bolje, samo da se ne pokvari. Ovako mora se trpi. Odakle ste vi? Ja sam od Kragujevca. Kako žive ljudi u Kragujevcu? Pa žive lepo, kao i u celoj Srbiji, isto je stanje. Ništa nije negde da možda je odvojilo. Svud je stanje isto. Imate penziju, tako? Imam penziju, imam. Možete da spojite od prvog do prvog, da izađete nekako na kraj? Pa, Boga mi, kad je da sam ja sam, moglo bi. Ali pošto treba da izdržavamo i unuke i sina i snao, to onda ide malo teže. Jer oni nemaju primanja, ne rade nigde. Vrlo teška situacija. Ima li izlaza, šta mislite? Pa sad nadamo se. Jedina nada zadnja umire. U nju se nadamo da će biti bolja. Kako će biti, vidjet ćemo. Pa trebalo bi više rada, a štednja što je moguće i takođe više i ona. Šta da rade oni koji su izgubili posao, koji su višak rada, radnika i na koje nema mesta? Šta oni rade? To je vrlo teško pitanje, kako za mene, tako i za rukovodilce na višim nivoima, da vrlo je stvarno naći odgovor, vrlo teško. Kako je kod vas tamo gde vi živite u Sopotu? Pa isto situacija koji su gde. Teška. Kriza? Kriza. Kriza. Teško zasijati njive, teško obraditi poljoprivredu. Velike investicije, ulaganja. A kažite mi po vašem mišljenju, koji se izlazi iz ekonomske krize? Šta bi trebalo da se uradi? Pa to neka razmišlja naša vlada šta treba se uraditi. Da se spomenu radne zadruge, koje su bile nekad radne zadruge. Pa da imamo mi interesa da radimo. Da ovde ne uzem tonu đubreća, a vratim sa tonom žita ili neko proizvoda mojega. A ne džak đubreta. Ar zemlje je džak đubreta. Pa nigde nema pod ovo sunce kud je zemlja obrnula krug. Vi se bavite poljoprivredom? I ja poljoprivredom se bavim, isto. Koliko je da... 2200 nara MPK. Skupo đubrivo, ali tako? Pa da je zlatno, bilo vidite nije. Šta ste zasajali? Pa nisam još seo kukuruze, 2 hektara sejem, imam hektar i pol pšenice.
ali sve je to kupljeno, kao da bolja sam tišao u pekaru pa kupio hleb. Ema su moji prijatelji hleba. Šta mislite, koji su izlazi iz ove situacije? Izlazi. Srbi su ljudi glupi, strašno. Zašto? Pa eto zašto. Onaj što radi, onoga sa pričom. A onoga što ne radi, pomažu. Daju mu socijalno, ljudi prodadu zemlju pa ide na socijalno. Što će dođe pekarski auto sa hlebom u selo? Neće snajke da meso. U Nemerikiću kod mene ima tri prodavnice sigurno, pa slagaću sada ali 1000 lebac proda. A proizvodio bagi pšenicu živu. To ste iz Nemerikića? Jesi, ispod Kosmaja gore. Kako se tamo živi? Pa kako, sve pobeglo, išlo sela, eto, pomladine nema, nema ništa, slabo se ženi, slabo se rađa, načisto, nema pelene da vijaju, nema kuće gdje ne vija pelena. Moji prijatelji su očinili. Jel se osjeća krizu? Pa krizu ne osjećamo jer smo uvijek u krizi bili. Uvijek smo u krizi bili, tako da od Crnjega gore nema, go se ne skida. U ovoj državi retko ko pominje samo tri slova, to je rad. Treba povećati rad. Toliko njiva zapušteni, toliko... Radu kad fabrike rasturali i prodali. Fabrike sve prodali kriminalci i sad će bednici da radu kod gazde. U ovoj sadašnjoj situaciji više imaju novca oni koji ne rade. Naprimjer, kod mene je čovjek dolazio sa, da pere vozilo, imam servis za pranje. Kad sam ga pitao koliko ste pratili taj džip, kaže 80.000 evra. Ja ga pitam gdje radite, kaže ja ne radim nigdje. To je dovoljan pokazatelj kako se sada ponaša i društvo i ostali.